Veliki pozdrav britkim sabljama, Saši Miroljubu i Bog vam pomogao. Evo jedan primjer kako Švajcarska ima genijalan sistem školovanja za one koji se žele baviti zanatom. Posle osnovne škole, deca imaju mogućnost da izučavaju zanat. Kada dete upiše jedan od zanata, na primjer kuhar, električar, vodoinstalater, stolar, staklar, automehaničar ili neko drugo zanimanje, svako dete koje upiše zanat mora se prijaviti u firmu za taj zanat i raditi u istoj. Deca kada krenu sa zanatom dva dana sedmično idu u školu i uče neke osnove, dok tri dana sedmično idu na teren. Imaju svog učitelja, većinom vrhunskog majstora koji decu prati od početka do kraja školovanja. Tako deca steknu veliko znanje radeći u firmi sa majstorom, tu nauče sve trikove tog zanata i naravno budu za to plaćeni kroz celo školovanje oko četvrtinu prosečne plate, što je super ako uzmemo u obzir da deca žive kod roditelja. Posle tri godine učenici moraju polagati za diplomu, tu bude malo škole, uče se neke osnove, ali glavno je praktična nastava i tu čovjek mora pokazati veliko znanje ako sve ne bude perfektno odrađeno. Kod ispita za vodoinstalatere učenik mora dobro spojiti cevi, dobro. To sve znamo. To je nevjerojatno dobra prilika za steći veliko znanje i da čovjek bude samostalan. Iako u Švajcarskoj imamo generalnu priliku da steknemo odlično znanje, većinom naši roditelji savjetuju decu da budu neki blejači u kancelarijama, čak i naši ljudi koji imaju dobre zanatske firme, 99% slučajeva teraju decu da upišu u fakultete. Zašto su naši ljudi toliko polupani? Vidi, prijatelju, sigurno da je sistem školstva što se tiče zanata u Švajcarskoj bolji i mnoge druge stvari su bolje. Ali imaju neke stvari koje nisu bolje, to su suštinski i centralne stvari. Pa ti pogledaj u Srbiji koliko ljude maltretiraju oko polaganja vozačkog ispita. Pa to je bruka, brate. 40 časova on ide da sluša neko blejanje, razumeš, nastavu, teoretsku nastavu. Pa ga razlače da polaže, da vežba vožnju, pa ovo, pa ono. Znaš kako se u Americi radi? Platiš $27, odmah polažeš test. Znaš na šalter, on te slika, ona žena što radi, pročitaš ona slova da vidi jel si ćorav ili nisi, i da ti test i položeš test odmah. Ako položiš test, dogovaraš kada hoćeš vožnju. Njih ne interesuje, razumeš, gde si ti učio da voziš. Ja sećam, ja moj prijatelj u Americi, on je ceo život vozio automatik. I nešto mu se pokvari auto, još to bez auta. I ja njegov prijatelj mu pokloni neku Hondu, ali sa menjačem. Sa manuelom. Manuelom. I ovo je moj prijatelj, ja znam da vozi sa menjačem. Preko, brate, kako ja sad tebe da učim, razumeš? Kaže, nije nikak problem. I otišem i tamo neki poligon kod nekog parkića. Razumeš? Asfaltirano, velika površina. Kaže, idemo tamo. Ja otišu, ja ga učim i on vozi. Ja ga naučim da vozi sa menjačem. Znači, ti možeš u Americi da te uči bilo koliko zna da vozi. Imaš tamo neke, razumeš, parkinge, neke poligone, razumeš, gde možeš da dođeš i da učiš da voziš. Završena priča. I naučiš da voziš i doviđenja. I nemaš ti obavezno da ti imaš 40 časova, pa ovo, pa ono, pa to ovde ovaj maltretira. Kao vozit ćemo 2 časa, ti voziš 60 minuta, završili smo, i on te svaki put ukrade pola sata, kao što se radi kod nas. Tako je, redovno to rada. Razumeš? Tako da ima nekih prednosti na zapadu. Na zapadu isto je neobavezna vakcinacija. I nije zapad skroz. Ali to što oni imaju neke tako pogodnosti, džabe kad je to, su to države Sodoma i Gomora, država nemorala, države, razumeš, svega, razumeš, razvaljenog, uništenog, destruktivnog i tako dalje i tako dalje. Tako da, ima zapad neke pogodnosti, kao što je ovo što si ti rekao sada, ali ljude ni to ne interesuje da rade te posao, hoće da rade kancelarijski posao. Znamo Izrael mora da uvozi gastarbajtere koji će da rade sa starijim ljudima, da rade tako te neke poslove medicinski koji neće da rade Izraelci, jer im je to prljav posao.